Nije slika nekada dovoljna da dočara atmosferu. Zaista fantastično. Evo, i premijerno ste imali priliku da čujete potpuno novu pesmu Kerbera. A sada tema koja će biti tema na svim medijima, broj jedan danas u Srbiji, a i u regionu. Večeras vatreno krštenje naše reprezentacije. 20:00 Srbije, Brazil, moj gost, legenda, živa legenda Radničkog, veliki futbalski stručnjak Slobodan Halilović. Halile, dobro jutro i dobrodošao prijatelju. Ja ću na pertu kako smo uvek bili. Dobro jutro, Batažiko. Dobro jutro vama u studiju svima i vašim gledaocima koji, nadam se, prate ovaj jutarnji program. Kaže, ili se javi knedla ili neko kolutanje u želucu. Od ranog jutra osjećam u želucu neku težinu, a verujem i dobar broj navijača i sve oči i sva iščekivanja i čitav dan će biti u znaku tih 20:08 uveče i te utakmice. Da, s nestrpljenjem očekujemo start naše reprezentacije koja je zaista na veličanstven način obezbedila mesto na svetskom prvenstvu, na smotri najboljih svetskih reprezentacija ovoga trenutka. Nadam se da će isto tako i naši večeras odraditi, kao što su odradili dobro kvalifikacije za svetsko prvenstvo, a i isto tako i u Ligi nacija ostvarili rezultate koji, ako se uporede sa nekim događajima ekipe Brazila, zaista u ovom času diže pritisak i stvara tenziju među nama navijačima, to iščekivanje šta će dogoditi se večeras. Imamo li snage, imamo li resursa, energije i volje imamo? U to ne treba sumnjati. Da se suprotstavimo ozbiljno Brazilu i da glavnog favorita, hajde kažemo, umorimo i napravimo dobar rezultat. Ako je suditi po događajima koji su se dogodili u prethodnom periodu, gdje je reprezentacija zaista na najbriljantan način odigrala nekoliko utakmica, naročito ova zadnja protiv Norveške, čini mi se, pa i Portugala, daje nam pravo za nadu da možemo da se suprotstavimo svetskoj sili, fudbalskoj svetskoj sili kao što je Brazil. Ekipa koju je prihvatio, selektirao i usmerio u najboljem pravcu Dragan Stojković, Pixi, funkcioniše besprekorno. I ono što sam ja imao prilike da vidim u prethodnim utakmicama, u kvalifikacijama, vidim i kod drugih ekipa dana, u ovim izdanjima, ovih prvih nekoliko dana, vidim da je stil i način igre praktično jedan te isti i da svi neguju jednu pas igru, čekanje na grešku protivnika i uspešnu pokušaj, uspešne završnice. Nadam se, kažem, da ćemo opravdati, nekada su nazvali u ex-Jugoslaviji Brazil. Jugoslavija je brazilska zemlja, jer mnogo imamo igrača koji zaista na najbolji mogući način igraju u velikim klubovima širom Evrope. Da, imali smo onaj stil koji se poprilično razlikovao od nemačke škole, da idu pasovi, jedna disciplina na terenu. Mi smo imali fudbalere koji su volili da naprave ono što mi smrtnici najviše volimo, a to je dribling, to je zez, to je varka, to je kako se finta, kako se kaže u fudbalu. To, finte želimo. Atraktivne, makazice, parade golmanske. O Pixiju želim da čujem tvoje mišljenje. Pixija svi znamo. Da, sve okej. Između ostalog i ja sam bio trener za vreme služenja vojnog roka u Leskovcu, jedan deo njegovog vojnog roka. Ja sam putovao kao saradnik ili pomoćnik Mići Duvanđiću, putovao sam do Leskovca i tamo smo radili i tada sam se individualno radio, tada sam se uverio zaista mislim da previše lepih reči je došlo. Istina je da je to zaista elementarna tehnika, u malom prstu je ima, jer je lopta njegova ljubav i tako se i ponašao. Voleli su se na terenu, lopta i on, do beskraja. I imao sam, kažem, utisak da zaista se radi o vanserijskom igraču, ali pod navodnicima. Me razočarao što je veoma brzo napustio Radnički, posle toga otišao u Crvenu zvezdu i
nije dozvolio da navijači Radničkog uživaju u njegovim igrama i tako dalje. Dobro, oprostio se na čeiru od fudbala. Naša ljubav je ono prema Pixiju beskonačna, što bi se reklo. Nije zaboravio svoj grad i meni je jako drago da ga uvek... Imali ključ za večeras? Šta možemo da pretpostavimo? Da li ćemo ići sa Vlahovićem i sa Tadićem i sa Mitrovićem, sa tri špici igrača? Ne znamo ni stanje povreda. Nas raduje da je Mitrović trenirao. Možemo li nešto da predvidimo, pretpostavimo? Nije bio rečit juče na presu, za razliku od Tadića koji je bio onako jako, jako pozitivan i poslao nam je poruku iz tabora. Da, što se mene tiče i kako ja tumačim sve događaje, mislim da je Dragan Stojković u zaista jednoj situaciji, nezgodnoj situaciji, treba da odluči da li će igrati Roviti, Mitrović, Vlahović i Kostić, da li će igrati. Šta ako se dogodi da eventualno ostvarimo loš rezultat, a da igrači ti obnove, povrede i tako dalje, onda još veća neizvesnost ide u sljedeće kolo i tako dalje. Znači, on teške odluke treba da donese zajedno sa igračima koji prihvatajući ulogu da će igrati na terenu, mora dati maksimum svoj, a očekivanja su zaista velika, zasnovana upravo na igrama koji su pružili u kvalifikacijama i samim plasmanom na svjetskom prvenstvu. Jako nezgodna situacija. Mislim, mi odavde s ove distance teško možemo da procenimo situaciju kad su ovi igrači povređeni, a mnogo znače ovom sastavu koji je otprilike u svim tim ambijentima koji su igrali, odlično su igrali. To je poenta priče. Hale, koliko je opasno to što naša reprezentacija igra ofanzivan, otvoren fudbal. Vrlo dugo u kvalifikacijama nismo ni mogli povežemo liniju odbrane. Primili smo pozamašan broj gola. Igramo ofanzivno, otvoreno, ono što je atraktivno. Koliko je to opasno sa Brazilom? Pa kad je Brazil prepoznatljiv po individualcima, zaista predstavnik ove generacije Neymar je zaista jak na lopti i ako izađe reprezentacija Srbije jako visoko, eventualno možemo primati golove kroz kontranapade i tako dalje. Manje poznajem, nekoliko igrača u Brazilu poznajem i vidim da su jako kotirani dobro po Evropi igraju. Međutim, kad je u pitanju Srbija, mislim da upravo to da smo atraktivni i dobro organizovani kad je napad u pitanju i da zaista imamo malo većih problema kad je odbrana u pitanju, pogotovo ako izađe visoko. Da. Ne znam. Ovo je možda najbolji početak koji se može očekivati. Igra protiv Brazila. To je stimulans za mnoge igrače da prevaziđu svoje mogućnosti. Jeste. E sada, da li je greška nacija? Ne može se menjamo, Halile. Ne može se menjamo. Mi, eto, ponovo smo već sebe videli negde u četvrtfinalu, neki u polufinalu. Već smo videli Srbiju na nekom tronu, na nekom pobedničkom putu. Euforija je velika i velika su očekivanja. Ja ne bih voleo da posle... Lopta je okrugla, ništa se ne zna. Posle eventualno ne tako dobre partije, taj entuzijazam splasne. Koliko je to mač sa dve oštrice? To što je nacija sada ovako srčano ušla u čitavu priču i očekuje ono najviše. Generalno, kad je sport u pitanju, upravo su takve stvari događaju. Ponekad smo nerealni u nerealnim procjenama i željama da napravimo uspeh, a da, recimo, ne razmišljamo previše u ekipi i s protivnicima koji igraju protiv nas. Brazil je zaista jedan skup jako dobrih igrača koji dominiraju i u Brazilu i ovdje po Evropi. I nadam se, svjetsko prvenstvo, ne ide se svaki dan na svjetsko prvenstvo i ovi momci koji će, neki će možda s ovim svjetskim prvenstvom i završiti
svoje takmičenje u Evropi, Tadić koji ima 32 godine, već pitanje da li će igrati na sljedećem svjetskom prvenstvu i tako da će dati sve od sebe da obraduju naciju koja zaista od njih mnogo očekuje. Videli smo kako je Argentina prošla. Nemci poraženi od Japana također, ne senzacija, mega senzacija. E sad, nešto me obradovalo. Juče na preskonferenciji, 45 minuta preskonferencije Brazila, samo ono minorno pomenuta Srbija i ta utakmica sa Srbijom. Ne kažem da imaju ponižavajući odnos prema Srbiji, ali mi za njih izgleda u ovom trenutku nismo nikakav problem. Za Brazil. I u nama ne vide nikakav problem. Uglavnom se govori o mnogo, mnogo većim stvarima na svjetskom prvenstvu. To je neko polufinale, favoriti. Sve drugo bilo preče od Srbije. Da li je to dobar znak? Ja bih rekao da. Ja... Za našu reprezentaciju. Ako je zaista ovaj odnos reprezentativaca Brazila, da ne kažem, podcenjujući naše kvalitete i naše mogućnosti, takav trebao da bude, onda bih ja žarko želeo da ubedljiva pobjeda bude Srbije nad Brazilom danas i da debi i nastavak prvenstva bude relaksiran i da ne kažem sa manje tenzija i pritiska na sljedeće utakmice i tako dalje. Sve je ovo igra. Sve je igra i van terena i na terenu, priprema za utakmicu, smanjenje možda nekih tenzija, odnosa, opuštanje protivnika i tako dalje, gdje i vi novinari zaista na veliki način doprinosite da se možda uveliča neka stvar ili sputa. Činimo sve da večeras, ja ne znam kako će nacija, ali zaista imam veliku dilemu da li da ostanem kod kuće i kako pričao sam Halilu, znaju moji prijatelji kako gledamo te utakmice sa mnogo, mnogo strasti ili jednostavno da špartam gradom i da beležim druge kako oni naviju. Pa ne može jedno i drugo, ipak ću da podelim vreme pored ekrana. E sad, Halile, vratit ćemo se mi na tu atmosferu i šta je kako je, ali ja prosto moram prokomentarišem neke utakmice od juče. Ajmo, prva utakmica. Maroko-Hrvatska 0-0. Samo pre rezultata, jedno zapažanje, gledao utakmicu. Ne, i bio sam predavljeno. Ne, šteta. Postoje u Kataru razne norme od kodeksa oblačanja, od toga da li smeju ženama se vide kolene ili ne. Jedna hrabra Hrvatica je istakla svoje petice u dubokom dekolteu i načinila presedan u Kataru na zadovoljstvo, jel da, publike. Ona je prva se osmelila za takav gest, to su kamere, jel da, zabeležile. 0-0, bledo izdanje Hrvatske. Ja sam pred početak svjetskog prvenstva u jednom društvu imao priliku da komentarišem moje viđenje šta bi se moglo sve dogoditi na ovom svjetskom prvenstvu. A zaista sam bio ubeđen 100% da će se dogoditi neke stvari koje otprilike ni najboljim igračima kladionice ne bi pale na pamet da može da se dogodi. Počev od Nemačke, Argentine, pa Hrvatske i tako dalje, što su zaista neočekivani rezultati, a sa prevelikim ambicijama, recimo, su krenuli na svjetsko prvenstvo, zaboravljajući da danas igraju, pola Afrike igra u Evropi, da su podigli svoj nivo kvaliteta i u taktičkom i tehničkom planu, da igraju svi jako dobro, da su nosioci igre mnogih velikih klubova. Uglavnom afrički futbaleri, uglavnom su ključni igrači svih evropskih reprezentacija. Bravo. Evo, to je poenta priče i možda emocije da naši ili da budu... Izvini, Južne Amerike, koji su naturalizovani. Da bome. Znači, Afrika i Južna Amerika tamnoputi dominiraju. Dominiraju. To je poenta priče. I sada treba... Ja ne mogu da sagledam s ove distance šta se sve događa na tom prostoru, ali mogu da vidim da tu ima, da se seje strah, pobedit ćemo, izgubit ćemo i tako dalje, ali da treba biti realan, ponekad i realan. Mi odlično bi bilo da krenemo pobedom, jer bi to pritisak pao, igrali bismo komotno i sa Kamerunom i sa Švajcarskom, jer pritisak se pojavljuje ako izgubimo, ne daj Bože, izgubimo ovu utakmicu. Pitanje ko je kriv, zašto ovo nije i to stvara, zaista stvara jednu neprijatnu situaciju. Ali ja mislim
i vidim i reakciju igrača koji su oduševljeni atmosferom koju je Dragan Stojković Piksi napravio unutar reprezentacije. I normalno je da razmišljam u tom pravcu da je ta atmosfera i kvalitet s kojim raspolažemo možda i dovoljna da se napravi pozitivan rezultat. Ja nemam nikakve sumnje da će Argentina završiti daleko, baš kao i Nemačka koja je juče doživjela preokret i poraz od Japana sa 2-1. Naravno, Nemačka je ostavila bolji utisak na terenu, baš koja je Argentina napadala sve to, ali Japan je postigao 2 gola. Da. Jel ste gledali tu utakmicu? Pa da, jesam, malo sam gledao i to, zakasnio sam. Pa ulaz, kako je jedan stručnjak u fudbalu rekao, sve je lako dok se ne projavi protivnik. I tako je možda i Nemačka razmišljala, Japan, mi ćemo, nije problem, lagano ćemo proći i evo šta su doživjeli i tako dalje. Mislim da ja nisam pristalica sa preteranim optimizmom, nerealnim optimizmom ulaziti u neke duele, utakmice i tako dalje, ali sam jednu dozu obazrivosti uvijek servirao kao igraču, pazite ne i tako dalje, kao trener što sam bio, kako možemo možda sprečiti vrednosti protivničke ekipe i da vodimo o tome posebno račun. Kostarika je juče delovala kao rasturena jedna ekipa i sam gledao da apsolutno ne vladaju prostorom, da nema uigrane, da nisu uigrani u fazi odbrane, da to igra kako kome odgovara. To neće moći da se dešava ako se traži visok plasman i prolaz, ne znam, u sljedeće kolo, u rundu takmičenja sa mnogim ekipama. Pogledajte kako su organizovane, recimo, ekipe u fazi odbrane. Igraju jako dobro, pozicionirani i ne daju protiv... Mene Saudijska Arabija u fazi odbrane, ja sam gledao tu utakmicu protiv Argentine, faza odbrane, impresivno, to je linija na ekranu, to je linija ovako pravolinijska, što ja sam sa Nenadom, isto čovekom koji je od fudbala čovek, posmatrali za Saudijsku Arabiju oduševljeni postavkom igre. Posebno tom linijom odbrane. Koliko samo ofsajda, ofsajd pozicije. Pa to je takva disciplina. Upravo to. Ja sam impresioniran. Saudijska Arabija je ostavila najjači utisak. Svim sam gledao Belgija, Kanada. Ja, Halilo, uvijek za nekog navijem. Znači, ja unapred opredim za koga. Sada zbog Borjana, normalno, navio za Kanadu. Kako? Belgijanci su ušli kao favoriti, ali su se kroz iglene uši provukli i neopravdano uzeli sva 3 boda. Da li deliš moje mišljenje? Sam ja pristrasan. Ne, apsolutno se delim tvoje mišljenje. Pogledaj u očima našim, Kanada više deluje kao hokejaška reprezentacija, kao hokej nego li fudbal. I možda smo imali simpatije upravo protiv favorizovane Belgije, koja nije ponovila ili nije bila na nivou, recimo, nekih takmičenja koje je imala u prethodnom periodu i tako dalje. Nisu ostvarili igru koja je mogla da oduševi gledaoce. Međutim, ostvarili su pobedu i to im je dovoljno da idu dalje. Možda će kroz sljedeće utakmice podizati nivo forme i nivo igre, jer u svojim redovima ima zaista jako dobrih igrača koji to mogu učiniti. Ajmo sad onako brzo, prvo dve utakmice. Večeras od 14 sati imamo Urugvaj, Južna Koreja. Pa dobro, ja ne bi dao tu favorite. Ne bi dao ni Urugvaju, ni Južnoj Koreji, jer taj deo istoka, Japan, Koreja, imao sam priliku, Dragan Stojković kad je radio u Japanu, da mi kaže o mentalitetu i karakteru tih igrača. Teško ih je zaustaviti kad počnu da trče. Ne žele da stanu. To bi bio najveći problem trenera. Da kaže, stanite, nemojte više. Dovoljno je bilo trčanje i tako dalje. Ja se bavim i tom analizom da taj deo prostora fudbalskog ima voljne karakteristike do neba. Možda je kvalitet tehnički, taktički, na nižem nivou, ali u Urugvaju nešto posebno, zaista nisam informisan i ne znam šta može da se dogodi. E, sad govorim o želji da čujem sljedeće mišljenje. Znamo jednu i drugu reprezentaciju. Gana nam je došla glave u Južnoj Africi. Rajevićem beše. Rajevac je bilo. Rajevac, tako je. A Portugalija je onako naš, onako tradicionalno najžešći protivnik. E, sada,
Portugalija, Gana sa Ronaldom, koga u Srbiji mnogi vole. Da. Šta ćemo da kažemo o tome? Pa, nama je, odnosno većini ljudi i ljubitelja fudbala, Gana i u suštini nepoznanica. Jako dobrih igrača ima u Gani koji igraju, a i posvećeni su mlađim uzrasnim kategorijama. Zaista kvalitetna jedna fudbalska nacija koja ima isto tako po Evropi dosta igrača. Međutim, ono što krasi pod navodnicima, pod upitnikom ekipe iz Afrike, to je nedisciplina. Fudbalska nedisciplina kad je taktika u pitanju, oni bi hteli da igraju onako kako njima odgovara, a ne da budu usklađeni sa, recimo, sa nekom timskom igrom. Tako da, ne znam, ja da sam kladioničar, ja bi ti odmah rekao, bit će fiks jedan, pobjeda ovo, ali ne umem na to... Pa ja bih rekao, iz X u Kjec tu ide. Eto tako. I dolazimo do dve ključne utakmice. Prvo ćemo Švajcarska Kamerun, to je naša grupa. Utakmice sad igra za nešto manje od dva sata. Pa ja Kamerun je svoje vremeno, upoznao sam trenera reprezentacije Kameruna u Emiratima, kad je vodio Kamerun pre nekoliko godina. Kamerun je imao jako dobru ekipu. Ne treba ih podcjenjivati. I sve zavisi da... Pa ja tipujem na Švajcarsku ipak da će Evropa da pobedi Južnu Ameriku ili Afriku. Afriku da je bavim. Tipujem na Švajcarsku. I za kraj, da gledamo večeras fudbal. Ja ću kući da gledam. Kući. Solo? Da, solo. Pa ja solo. Jer pošteno, sasvim drugim očima posmatram fudbal za razliku od grupe koja je u mom društvu, koji obraćaju pažnju na neke sporedne stvari. Ja gledam suštinu, način, stil igre protivnika, odgovor rivala na takvu vrstu igre i šta se preduzima da se bude praktično, da se bude bolji u međusobnom duelu. To je moja neka filozofija i mislim da tu strast navijačku ne ispoljavam, volim. Naravno, živjet ćemo za pobjedu Srbije. Bila bi to velika pobjeda koja bi ušla, čini mi se, u istoriju fudbalske igre, jer Srbija odavno nije bila na velikim takmičenjima i ovaj uspjeh je zaista, zaista fantastičan, ako tako mogu reći. Posljednji put velika pobjeda nam je bila... Da. Imamo dve velike pobjede. Protiv Nemačke u Južnoj Africi, ali to je bila ono što kaže Pirova pobjeda i Italija 4-2 protiv Španije, ali tako beše? Sa Piksijevog lažnjaka, da. To su pobjeda protiv Španije i pobjeda protiv Nemačke. To je Osim, pokojni Osim vodio. Ivica Osim. Poslednji njegov, tako je. Ivica Osim. Sušić je i sa 36 godine igrao tada na tom prvenstvu. Sjećam se tog gola, I komentara kad je Pixi zalomio jednog Španca, kad je poslao ga je po pljeskavicu. Jeste, a drugi je Slovodnjak. Strašno, to je njemu njegova vrlina. Ale, bilo mi je drago, smo podelili vreme. Predlažem, a ja mislim da nema smisla, me odbiješ, se vidimo još jednom. Uopšte nije problem. Pa ćemo da komentarišemo. Volim ovako da diskutujemo o fudbalu i utakmicama. Očekuje nas bogadan. Moraš samo da shvatiš jednu stvar, da postoje različitosti u viđenju jedne iste problematike. Utakmica Crvena zvezda Partizan, recimo 100.000 gledalaca, 50.000 gledalaca Zvezdini, 50.000 Partizanovi, penal za Zvezdu ili penal za Partizan. Ova polovina kontra neće nikad reći, verifikovati da penal je. Ne, bit će kontra i tako da. Tako je. Švajcarska Kamerun za nešto manje od 2 sata. Zatim Urugvaj, Južna Koreja 14 sati. Portugalija, Gana 17. I večeras od 8 sati zna se Srbija, Brazil. Pa sem one prve utakmice na otvaranju, sve utakmice su manje više imale čar. I dobar je to fudbal. Ispostavilo se da, za kraj da kažemo, da je čak možda dobro da u toku ligaškog prvenstva dođe svetsko prvenstvo, jer su reprezentacije uigrane, igrači uigrani. To je dobar fudbal, realno rečeno.
Prvi utisak je bio kad se prvenstvo sveta planiralo za ovaj period u Kataru, da je to sumanuto, da je završetak sezone ili nije dobar, ali je u suštini, evo, mislim da uživamo zaista pored ovih koji nam prezentuju svetski fudbal na malim ekranima. Dakle, dragi prijatelji, hvala još jednom. Večeras, nikako sami uvek u društvu, pa može pivo da vam pravi društvo s jedne strane, kikiriki s druge strane ili čips sa treće strane u kafiću. Da je vikend, sigurno bi ja organizovao neku akciju, ovako i ja ću kod kuće. Ostanite sa nama. Je li ima još jedan blok reklama ili ne, ili je generalna odjava? Ima još jedan blok reklama, pa se vidimo u odjavi.